Gospodine Ivanoviću, evo po tradiciji škola folklora tokom zimskog raspusta. Pa recite nam nešto, koliko ima polaznika, da li veliko interesovanje među decom, mada smo već i primetili sada kada smo uzimali njihove izjave. Recite nam kako ste vi kao rukovodilac ovog kulturno-umetničkog ansambla i uopšte sa decom, sa odzivom i zadovoljni i recite nam hoće li da zaživi folklor posle toga, kakve su vaše procene i naravno iskustvo od ranije. I pre nastanka ove božićne škole mi smo za vreme raspusta uvek održavali neku vrstu pripreme za prelazak i dolazak u naše, nazovimo ih tako, regularne ansamble. To je već preko 10 godina, mi to radimo svakog zimskog raspusta, tako da i ove godine u okviru božićne škole sporta i svega ostalog. U našem ansamblu nije to samo folklor, znači naš ansambl ima polaznike škole gitare, škole plesa, škole ritmičke gimnastike i normalno škole folklora. Tako da svake godine mi to radimo, vrlo smo zadovoljni sa dečjim posetom, deca se interesuju za folklor i otprilike pa jedno 70-75% onih polaznika koji završe tu školu koja već traje 10 dana, ostanu i dalje u našem ansamblu se bave ovom umetnošću. Koliko sada ima deteta otprilike? Pa između 30 i 40, to je neki optimalni broj koji može da radi u ansamblu, već preko toga to je malo teže raditi, ali na kraju krajeva nije bitno koliko god se prijave, mi svoju decu primimo i nastojimo da svoju decu naučimo koliko može se nauči za 2 nedelje, one osnovne stvari. A kažem, iz svega toga mi opet posle crpimo naše članove koje ostale nastave da se bavimo.